Mališani predškolske ustanove Đurđevak dočekali su ministra zaduženog za Kosovo i Metohiju pogačom i solju, u nošnji izveli splet narodnih igara, a potom i rock koncert. U narednih godinu dana, jedan od obroka za decu koja borave u objektima ovog vrtića biće finansiran sredstvima Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Mi smo obezbedili da ni jedno naše dete ne bude gladno. Eto, bar toliko. Srbija jednostavno nije toliko siromašna da bi bilo koje dete bilo gladno. Znamo koliko je teška situacija, znamo da će ovo značiti i roditeljima dece. Nekima će to biti možda jedini dobar obrok u toku dana, ali ono što je do države Srbije uvek će biti urađeno. Finansijska pomoć Kancelarije će biti iskorišćena za pripremanje kvalitetnijih obroka i obezbeđivanje više voća. Novac namenjen hrani ne sme da se koristi ni u kakve druge svrhe, nego ćemo poboljšati, imat ćemo po celu bananu. Nekad smo delili onu veću na 2 dela, sad će svako dete dobiti bananu, pa će biti voća 3 put nedeljno, do sad je bilo 2, pa ćemo imati izbačen 1 čaj, imali smo ga 2 tokom nedelje. Tako popravit ćemo se i bit ćemo mnogo bolji. U 6 objekata predškolske ustanove Đurđevak na centralnom Kosovu boravi nešto više od 400 dece. Za njih se svakog dana priprema 3 obroka dnevno.